Nina Kolundžija i Miloš Aranović, već oni sve znaju o sportu i sve znaju o svetskom prvenstvu u Kataru. Oni su tu sa nama ovoga jutra. Dobro jutro vam želim. Dobro mi došli. Dobro jutro. Kako ste? Jeste uzbuđeni? Da, veoma. Da. Pa čeka nas medeni mesec. Čeka nas medeni mesec. Pa medeni mesec nas koji volimo fudbal. Apsolutno, da. Pa, i one pa koji... čak i oni koji ne vole, s obzirom da to i da igra Srbija i ovakva Srbija, onda svi smo pomalo uzbuđeni. Svi smo uzbuđeni. Miloše, kako je kod tebe raspoloženje? Pa znaš šta, ne prolazi to. Baš sam razmišljao, nije mi baš prvo svetsko prvenstvo. Nagledao sam ih se, ali svaki put je isto. Kada se približava, svestan sam da je nešto baš veliko i važno i da malo trpe sve ostale aktivnosti i interesovanja. Ja se slažem sa Ninom, ovo je ipak nekako posebno. Pa jeste, ja se sećam 2018. kad je bilo nekako zbog svih onih dešavanja pre tog prvenstva i ispratili smo tu reprezentaciju onako u ne baš nekom dobrom raspoloženju, a sad je skroz drugačije. Jeste. E sad, zašto je to sve drugačije? Pričat ćemo i kako ćemo mi kao prva televizija da se bavimo svetskim prvenstvom u Kataru. Pričamo o tome, a sada, dakle, verujem da naši gledalci jedva čekaju da čuju šta Darko Pančev ima da nam kaže o ovom što sledi, o ovom medenom mesecu koji sledi, pa ću vas pozvati da i vi naravno učestvujete, da mu postavite pitanje. Nadam se da ga imamo na vezi. Gospodine Pančev, dobro jutro. Hvala vam mnogo. Veliko vam hvala što ste sa nama ovoga jutra. Dobro jutro i vama i svim gledalcima TV Prva televizija. Kako ste vi? Kako se vi osjećate danas, dan pred početak mundijala? Kako je raspoloženje? Pa prvo je veliko zadovoljstvo da se priča sa ženskim osobama u fudbalu, što nije baš čest slučaj. Tu smo Nina i ja zajedničkim snagama. Nina mnogo jača od mene u tome, ali dobro. Dobro. A svakako da posebno muški svet jedva čeka ovo prvenstvo, jer ovo stvarno veliki nastan, možda i najveći planetarni nastan kad je sport u pitanju. To je jedna vrhunska zabava. Svako prvenstvo je sve bolje i bolje u tom smislu, organizacionom, zabavnom smislu i tako dalje. E sad, kad je fudbalski deo u pitanju, svi se mi nadamo da ćemo dobro proći, posebno ove naše selekcije, ima ih samo dve sa eksiju prostora i svakako da ćemo navijati za Srbiju da napravi jedan dobar uspeh na ovom svetskom prvenstvu. Znači, kod vas nema dileme, navijate za Srbiju? Normalno. Vidite, u principu, ja ovde pričam mlađima kad gledam utakmice, da li kod mene u kafiću ili na nekom drugom mestu, ja im to stalno objašnjavam. Da ja, recimo, ako ima na televiziji neki derbi sa ovih prostora, nije bitno da li je to srpsko prvenstvo, bosansko i tako dalje, ja pregledam tu utakmicu nego, recimo, sam Southampton Arsenal. Mene to više interesuje. I dobro, šta sad mi očekujemo od naših fudbalera? Pixija, dobro znate, igrali ste zajedno, ali tako, i u Zvezdi, i u reprezentaciji, baš se dobro poznajete i on je nama doneo mnogo radosti, posebno posle onog velikog trijumfa protiv Portugalije. Ma znate šta, da, sa Pixijom igramo zajedno još od kao 15-godišnjaci u svim tim selekcijama pionirskim sa legendarnim Čele Vilotić selektorom i tako dalje i tako dalje. Tako da se baš ono znamo maksimalno. On je jedan genijalac, fenomenalan igrač i svakako da evo pokazuje kod... Znači, nije sporno da on izvanredno poznaje fudbal. Znači, svaki veliki igrač izvanredno poznaje fudbal. To nije sporno. Sad je pitanje da li neko hoće da se oproba u trenerske vode pa da to znanje pokaže i tamo. On se oprobao, pokazuje odlične rezultate. Falilo je reprezentaciji Srbije jedan čovek kao što je Pixi, zbog svog renomeja, da igrači imaju malo drugačiji pogled na reprezentaciju, zbog respekta koji imaju prema njemu. I znate šta, to se odmah videlo, to se odmah pokazalo u prvim ovim nekoliko godina od kad je došao, rezultati nisu izostali. Jer i ranije Srbija nije imala loši igrače, baš imala i dobri igrače. Ali to je sve nekako delovalo, ne znam, šućmurasto, bez neke volje, bez neke... Znate, nisu sporni bili kvaliteti igrača, ali je falio baš jedan respekt, jedan trener koji ima veliki respekt među igračima, kao što je Pixi, i to se odmah videlo i po rezultatima i po igrama.
Dejan Savićević je rekao ovako, Srbija će ili igrati polufinale ili neće proći grupu. Jeste li spremni da vi date neku prognozu da ovako, ja mogu da kažem, prilično hrabro, kao što je on rekao? Pa dobro, Deja, ja i Deja smo bili napadači, mi volimo to da odmah rešimo, znači ili, nema mnogo razmišljenja. Vidite, ako ovako objektivno analiziramo, Srbija se nalazi u jednoj veoma, veoma ozbiljnoj grupi. Recimo, reprezentacija Hrvatske imala malo više sreće u tom pogledu, to je sad moje mišljenje, onako fudbalsko. Srbija ipak je pala u jednoj težoj grupi, Kamerun zajedno sa Nigerijom, Egiptom i tako dalje su među najozbiljnijim afričkim selekcijama. Švajcarska isto u kontinuitetu jedna ozbiljna selekcija. O Brazilu nema potrebni da pričamo. Tako da neće biti baš lako. Svakako da bi svi bili prezadovoljni da se prođe taj prvi krug i to je cilj normalno. Ali, znate kako je, ovo je takmičenje. Treba malo da učimo od Italijana, od Argentinaca. Znate, oni nikad, kad idu na ova velika takmičenja, ne jure neku lepotu, ne jure nešto da mora da daju po 3-4 gola na svaku utakmicu. Oni jure prolaz. To im je jedan mentalitet i možda treba te stvari da malo prihvatimo, jer ipak ovo jedno grupno takmičenje koje traje mjesec dana i najvažniji je rezultat u svemu tome. Tako da mislim da je Pixi dovoljno pametan, iskusan i da će da se skoncentriše kada je to u pitanju i da je najbitnije, opet kažem, da Srbija prođe dalje. Dobro. Evo sad, Nina, Miloš, sigurno vi imate neka slika, sigurno stručnija pitanja od mene. Ja imam jednu kod kuće koji, kada se spomene Darko Pančev, nastavlja se ona rečenica Zlatna kopačka Crvene zvezde posle onog penala čuvenog. Bili ste napadač. Jesu napadači najveći kvalitet Srbije na ovom prvenstvu? Vlahović, Mitrović, uz selektora, naravno. Jović. Da. Vidite, ja sam tu izjavio pre 6 meseci da Pixi kao selektor ne bi trebao da ima problema u napadu, baš zbog ovoga što ste i vi rekli. To je tačna konstatacija. Da odavno Srbija nije imala ovako tri kvalitetna igrača, napadača. Posebno što je Mitro u jednoj fenomenalnoj seriji i formi, to traje već 2 godine. Vlahović isto malo mu je trebalo period adaptacije u Juventusu, ali dobro, vratio se polako ponovo. Jović isto, dobro je što je otišao iz Reala, ja sam to već nekoliko puta njemu rekao preko novina. Nije bitno što je u Realu ako ne igra. Treba da ide da igra jer on treba da gradi karijeru. Znate, mi smo bili u malo drugačije situacije kad smo išli u inostranstvo. Mi smo išli sa 28, 29, 30 godina. Pa i da promašiš, nije to toliko bilo strašno. A ovi sad idu kao mlađi igrači sa 20, 21, 22 godine i on mora da gradi karijeru. I zato mu je bitno da igra. Tako da smatram da je Srbija dobro popunjena u tom delu. Nadamo se da će Aleksandar Mitrović da se vrati. Čitao sam ja da imao neke sitne probleme, povrede. I vezni red je ok, ima iskusni igrač, odlični igrač, odbrana dobro funkcionira. Smatram da Srbija je jedna izuzetno ozbiljna selekcija i da neće, po meni neće biti ništa čudno ako napravi jedan dobar uspeh. Miloš? Darko, uz pozdrav, kako i kada vidimo reprezentaciju Makedonije na velikom takmičenju, sada su kvalifikacije za evropsko prvenstvo i kakav je ambijent u Skoplju i u Makedoniji pred svetsko s obzirom da mora da se navija za nekog drugog, odnosno postoji atmosfera kakva priliči svetskom prvenstvu? Pa dobro, Makedonija je zemlja gde je fudbal apsolutno broj jedan sport, prati se maksimalno. Svakako da će ovo svetsko prvenstvo biti doživljaj. Kafane i kafići su puni i drugovi se sakupljaju kao i u Srbiji. A možete da dođete i kod nas, ako vam nedostaje te atmosfere. Bože zdravlja, bilo bi mi super da dođem da se proslavi neki uspeh. To bi bilo super. Dobro. Dakle, ako bude taj uspeh, da vas očekujemo ovde. Na onom čuvenom trgu tamo i one terase i tako. To bi bilo izvanredno. I mi se radujemo tome. Verujemo da će to tako i da bude. Izvinite, ja sam vas prekinula. Sad nastavite. Izvini, Miloš. Ne, dobro. Da, teo sam da mu kažem da je malo trnovitiji put, ipak je makedonsko prvenstvo malo, da kažem, nekvalitetnije, slabije. Nemamo mi toliko igrača u inostranstvu koji igraju, mogu na prste da se izbroje i svakako da je tu Srbija u prednosti.
Makedonija treba da radi, da kao reprezentacija, kao fudbalska nacija treba da radi i da prati ono što komšije rade i da uzima ono najbolje, da bi napredovala i da bi jednog dana došla i na svetskom prvenstvu, kao što se to desilo ovo u zadnjem evropskom prvenstvu kad je učestvovala u njome i tako. Dobro. Sad, kad pričamo o ostatku sveta, mi smo najvažniji, da, naravno, ali o ostatku sveta, koga vidite kao najozbiljnijeg favorita? Francuska, hoće li uspjeti da odbrani titulu? Pa znate šta, uvek su 4-5 selekcije te koje su uvek u toj nekoj kombinatorici za osvajanje titula. Tako da, ponovo će biti Brazil, Argentina, Francuska, Nemačka, znači to su te 4 selekcije. Ne smemo da zaboravimo Španiju koja ima mladu selekciju, ali je na zadnjem evropskom prvenstvu pokazala izvanredne utakmice. Znači, napreduju dobro, moguće da oni budu kandidati. Možda uvek dođe neka afrička ekipa, znači iznenadi neka afrička ekipa. Azijati su još uvek kaskaju, ajde, ali zašto da ne, mogu i oni neka od njihovih selekcija da iznenadi. Tako da to su te nekoliko, 4-5-6 selekcija koji su uvek pri vrhu. E sad, fudbal je zato lepo interesantan jer uvek neko iznenadi, kao što je recimo Hrvatska na zadnjem svjetskom prvenstvu u Rusiji napravila fenomenalno iznenađenje i izvanredne rezultate i došla do finala. Tako da, fudbal je zato lep. Nadamo se da će ponovo neko da iznenadi. Zašto da ne? To je lepo za fudbal. A jel vas iznenađuje Piksijeva ta samouverenost? Vidjeli smo kako je otišao kad smo igrali protiv Portugalije, ono kad je rekao novinar našem kolegi, kako misliš, da, eventualno, naravno ćemo pobedimo, mislim da. Je li to nekako neuobičajeno u tom svetu sporta, da neko krene da pobedi i da kaže to onako javno? Mislim, naravno, svi idu da pobede, ali on kaže javno, ne kaže ono, pa vidjet ćemo, uvijek je moguće, sve i svašta, nećemo ništa unapred da prognoziramo i tako dalje, nego on kaže, pobedit ćemo. Sad bi ja trebao da odgovorim u njegovom stilu. Kako bre, neobičajeno? Pa nema tu neobičajeno. Vidite da vam nešto kažem. On je momak koji veruje u sebe, veruje u svoje kapacitete, takav je bio koji igrač. I on prenosi tu energiju na igrače i on tačno zna šta hoće. I dobro je rekao u jednom trenutku kad je davao intervju, kaže, kad su ga novinari pitali na konferenciji za štampu, kaže, ja verujem u to što radim. Zato i mislim da ćemo uspjeti. Prema tome, on vidi da ima dobri igrače i apsolutno veruje da ti igrači mogu da postignu određeni rezultat i uspeh. I to nije sporno. On to samo prenosi njima. Jer on, pazite, on ima 4 oči što se kaže u fudbalu. Sve zna u fudbalu i zbog toga i verovatno i tako se postavlja. Samouveren, znajući da to treba da bude tako. E sad, ne dešava se uvek da je tako, ali je jako bitno da verujete u to. Da. On u to veruje, definitivno. Onda, znate, sećate se da su pevali dajte Brazil da se igramo, pa hoćemo li, možemo li eventualno da pobedimo Brazil? Ja kažem, možemo. Eventualno. E sad, možda nije loše da, evo da kažem Pixiju, ako eventualno gleda ili mu neko to prenese, da pusti ekipi film Bog te video, Monte video pred utakmicu sa Brazilom. Dobro. Odličan savjet. Da ga zajedno gledaju. odličan savjet. Hoćete li još nešto da pitate? Meni je ovaj razgovor baš zanimljiv. Pa, meni pitanje za Darka, s obzirom da vidim da ozbiljno prati fudbal, a siguran sam da ga dobro zna. Ko od ovih super zvezda ide kući najsrećniji? Messi, Neymar, Mbappe? Hoće li se Argentina oprostiti sa trofejom? Kakav je pritisak na njemu? Za koga bi najviše volao da slavi, ne računajući Srbiju? Ba znaš šta? Nemoj to. Ne, povlači Miloševo pitanje. Teško je prognozirati. Vidi, ja Mesija volim kao igrača. Znači, on je isto jedan genijalac, jedan od najboljih igrača u istoriji svjetskog futbala. Svakako među 3 najboljih igrača, nije to sporno. I možda, eto, ako treba da biram, zbog njega lično bi voleo da bude Argentina prva. Jer Brazil je već osvajao ono u zadnjih nekoliko prvenstva, Nemačka kontinuirano, stalno negde polufinale, finale. Francuzi imaju relativno i mladu ekipu, oni će uvek biti u narednih 10 godina tu pri vrhu, tako da zbog njega bi voleo da Argentina osvoji, ako to već nije Srbija.
čekamo mi vas na onom našem balkonu. Tako, e, to je najbolje, da, da, da. Bez eventualno. Bez eventualno, nego mi na balkonu, pa da popijemo tamo pić. E, vidimo se, dogovoreno. Evo, mi smo saglasni ovde svi u studiju. Veliko hvala, Darko, i ja se nadam da ćemo se videti i čuti još jednom, makar ako ne i više puta može. E, super, divno da komentarišemo. U toku prvenstva nema problema, slobodno me nazovite, popričat ćemo, tu smo i veliki pozdrav svima vama i gledalcima. Divno, hvala, hvala mnogo. Evo, dakle, divan je ovaj razgovor bio. I ajdemo sad da pričamo mi malo o prvoj, jel? Jel treba to o nama? Pričamo sad o poslu. Znači, kao sad je bilo, pričamo sad o poslu. Ajde sad da pričamo malo o poslu. Šta ćemo mi to da imamo posebno sad ovih narednih mesec dana? Kako će taj medeni mesec da izgleda na prvoj? Pa već sutra krećemo, i to posle tebe, posle jutra. Imaćemo posebnu emisiju posvećenu svetskom prvenstvu, polučasovnu. Radnim danima će to biti, naravno, opet posle jutra, samo u drugačijem terminu od 10 sati, ali i u svim našim ostalim vestima, i to ne samo na prvoj televiziji, nego i na B92. Dobro, i u vestima ćemo takođe imati nešto drugačije, jel tako? Hoćemo, da, pa naša ideja je bila da negde sa jedne strane sve to bude prilagođeno od prilike ljudima, ono što je striktno sportski, onima kojima je samo sport zanimljiv, ono što ide u vestima i u ovim kolažnim emisijama, da bude malo šarenije, malo drugačije. I nekako najveća bitka je, i to je tradicionalno tako, dobri gosti. I potrudili smo se stvarno da, s obzirom da je puno dana i puno emisija, nekako bez ikakve lažne skromnosti, gosti budu na nivou događaja koji pratimo i negde na nivou truda koji ulažemo da to ispadne što bolje. Hoćete nešto da nam otkrijete? Za sada ide dobro. Ovi prvi gosti su gledali i svetska prvenstva iz prvog reda, odnosno ili vodili ekipe ili bili tamo. Pa bivši reprezentativci Jugoslavije i Srbije, treneri koji su napravili značajne karijere. Izgurat ćemo, ja se nadam, bar prvih 6-7 dana da ni za jednog gosta niko ne može da kaže pa jeste njega našli to. Da, da, nije lako naći dobre goste. Nije i bitka, znači svi jure sada je svima svetsko prvenstvo u fokusu. Puno očekujemo i od ove dopisnika, od ljudi koji će nam prikazati ono kako Srbija diše i kakav joj je puls u vreme svetskog prvenstva, nema sumnje. Recimo da ne pričamo o Nišu, 2-3 reprezentativca plus Dragan Stojković. Verujem da nikom je na svetu nije tako važno kao Nišlijama da taj nastup bude vrhunski. Gledat ćemo što se dešava ovde po gradu. Mislim da se nećemo truditi previše da idemo u analize fudbalske taktike. Biće naravno i toga, ali malo rasterećenije, a opet sve obuhvatno. I imamo Stefana. Da, imamo našeg Stefana Smuđu, novinara sajta B92, ali će biti naše oči i uši svih mesec dana. On je tamo, čak i ako se reprezentacija, ne daj Bože, ranije vrati, on ostaje tamo do kraja, svakodnevno će nam se uključivati, javljati i izveštavati. Hoće biti ovih za širu publiku, da tako kažem, interesantnih informacija. Čitala sam juče ili prekjuče neke podatke o tome što sve ne sme da se radi u Kataru i kako će navijači potpuno drugačije morati da se ponašaju. Jeste, pa juče je za početak stigla ona šokantna vest za navijače, ja verujem najviše iz Engleske, da će čak i pivo biti bezalkoholno. Kako će to preživeti navijači? E, pa to. Tako da te neke stvari, videla sam da će biti potpuno drugačije kretanje po državi, po gradu, po Dohi. Za početak, to što ne smete da uđete u Katar, da nemate zaista dobar razlog, odnosno napismeno razlog da zaista morate u tom trenutku da budete tu, je sasvim drugačije u odnosu na sva ostala svetska prvenstva. Da, ima i još nekih zanimljivih pravila. Ima meni omiljeni detalj, to što pominješ ove piće i alkohol. Prva informacija je bila pre par meseci da će svi koji budu u alkoholisanom stanju zatečeni na ulici biti uhapšeni. A onda je stiglo meni potpuno genijalno objašnjenje organizatora da neće zbog uvažavanja kulturoloških razlika niko biti uhapšen, ali da će oni koji konzumiraju alkohol biti odvedeni u posebno dizajnirane šatore van grada koje će obezbeđivati policija. Tako da, ako ti neko pita koja je razlika između posebno dizajniranog šatora gde će ovo policija i hapšenje postoji. I da, bit će beskreno zabavno. Meni je to, recimo, fascinantno. Očekuje se da će oko 1 milion ljudi biti u Dubaju i Abu Dabiju i dnevno odlaziti u Katar na utakmice. Prosto ne mogu da zamislim
taj saobraćaj, tu frekvenciju. Na ovoj emisiji ovo biće više nego zabavno i više nego zanimljivo. I siguran sam da će potpuni spektakl biti sudar svih kultura koje svetsko prvenstvo donosi na jednom mestu. Nikada se nije desilo. Ovo se igra, mi kažemo, u Kataru. Realno se igra u Dohi sa predgrađima. Znači, tu će 2-3 miliona šarenih stranaca dnevno se mešati u 30 km u krug. Jeste, kada je bilo u Rusiji, u Brazilu, sabirali smo hiljade kilometara koje reprezentacije pređu, a ovo je sve u krugu od nekoliko. Ovi svi u kraju. Da. Biće im lakše. Da, biće im lakše. Pa biće, da, biće zanimljivo organizatorima. Da, ja sam sad čitala i ove razne neka pravila kad je reč o homoseksualcima također. Videla sam da je kapiten neke reprezentacije, ne znam ko je tačno, u znak protesta zbog toga što je to tamo krivično delo, nositi traku Danci, u bojama duge. Danci imaju i posebne dresove na kojima ne postoje... Sve crne je, dresove da, bez obeležja, tako, kao pa zbog žaljenja za ljudski pravo. I ostali crveni, na primjer, dres, ne postoje nikakvo obeležje u znak protesta zbog svih tih pravila. Da. Da se vratimo sad malo na sport. Da li ste vi raspoloženi da kažete vaše ove projekcije? Ja jesam i mogu da kažem da mislim da je realno reprezentacija Srbije trenutno spremna da igra četvrt finala svjetskog prvenstva. Nadam se da može više. Ne plašim se previše da će manje, pošto jako zdravo i ispravno deluje cela ta priča. I fantastično je Darko Pančev. Divno je kada neko ko gleda to sa strane, dakle da, on voli, on sigurno navija za Srbiju, njemu je ovo blisko, ali mislim da on ima jasniju sliku. On nema tu vrstu euforije u sebi, ne sluša svakodnevno prijatelje, poznanike, ljude koje sreće, koji pričaju, hoćemo li. I to je tačno to. Četvrt finale mera, ako može dalje, divno, ako bude malo manje, nije strašno, 32 ekipe dolaze da se poubijaju žargonski da osvoje titulu prvaka sveta. Ajde da ja odem korak dalje, onda da kažem to polufinale. Slažem se sa tobom, Nina. I onda je tvoje pravo, da. I onda logično ti kažeš. Ja kažem finale sa Brazilom. I onda ih pobedimo. Vratimo ih za ovo nerešeno u prvom kolu. I onda svi dele ovaj moj snimak kako sam bila prorok. Kako mi je neko šapnuo. To bi bilo idealno, ja mislim, stvarno. Da, ali ajde, da ove godine konačno odemo u tom optimističnom tonu. Nekako ih uvek ispraćamo sa zebnjom i uvek sa nekim skandalima i nekom ružnom pozadinom. Ovaj put da ih ispratimo optimistični. Da. Pa ima osnova, znaš, ovo je stvarno sad, ja se ne šalim. Prvi put posle... Nikada. No. Ja to zaista pratim dugo i važno mi je i kako ti kažem, volim da znam svašta nešto. Ni jedna priča, ništa, nigde, mesecima već, niko ružnu reč da čuje s te strane. Jeste, 2006. Jedan za drugoga, ni igra za igrača. Da, da, da. 2006. je bilo selektor Ilija Petković i sin, pa onda 2010. Antić, Karadžić. Pa ne znam, te pili, te pušili, te šta već. 16. nismo ni otišli, odnosno 14. pardon, nismo ni otišli, 18. je bilo Muslin, Oteran, pa Ivanović, kapitenska traka i sve ostalo. Sad nema ničega. I čini mi se da prvi put se desilo kada je izašao spisak selektora, niko nije rekao što je ovaj tu, a ovaj nije. Nego smo svi... Ma dama, fascinantno je, bre, to vi ste mlade žene. Bre, 98. ne zna se spisak do dan pred svetsko. 90. idu da predstavljaju zemlju koja ne postoji. Kao raspada se u krvi za godinu dana. Pola zemlje je ne voli, navija protiv nje. 82. frka, pare, dadida, spuma. Izvini, nismo bile rođene. A to ti kažem, ono. Ono što vaše bake i deke možda pamte. Ali stvarno, to od kad ja znam za fudbal i ono dokle seže neko sećanje moje bliže okoline, do svetskog prvenstva super plasirali se i onda pakao. I ja sam majke mi, pa pričali smo 100 puta, veruj mi, od prošlog novembra, kada se pobedila ta Portugalija i kada je Mitrović dao gol, mi iščekujemo neko zlo. Bilo je potrebno par mjeseci da kao dobro je, ništa se ne dešava, kao sve u redu. Onda kao kreće neko novo okupljanje Liga nacija i dalje sve u redu, približava se spisak, ni jedno sporno ime, ni jedno pitanje. Na konferenciji Stojković je sedao sa novinarima sat vremena, nas je bilo 100, niko nije imao pitanje zašto ovog nema ili što je ovaj na spisku. A vi uvek imate ta pitanja. A pritom, kako ti kažem, imaš i jednu želju da nešto pitaš i da nađeš nešto kao nešto što bi bila tema. Nema je. Potpuno neobjašnjivo i divno. Divno. S te strane mnogo lakše i lepše za praćenje.
Da, divno, divno, divno mi je i divan mi je ovaj razgovor. Volila bih da smo oko 4 sata pričali samo o sportu, o futbalu. Zvaćemo te u emisiju kod nas. Možete. Uzvratimo gostoprimstvo. Pa samo se prebaciš u drugi studiju. Da, da. Kad vam zapali optimizma i ovog laičkog pogleda na stvari, ja sam tu, nije problem. Ali dobro, nema veze, spremam se ja. Dobro, dobro, budi spremno. Dobro, šta još? Da podsjetimo gledalca, ako je uopšte bilo kome to potrebno kad mi igramo prvu utakmicu. 24. Brazil u 8 sati uveče. Počinjemo onako. Da, ali ceo dan ćemo mi o tome. U stilu. Da, da, ceo dan ćemo mi o tome. E da, emisije su, da, termini su 10 radnim danima, odmah posle jutra, 12 vikendom, odmah posle jutra. Imaćemo svakodnevnu 150 minuta neki desetominutni osvrt na taj dan. U vestima prve, vrlo interesantan i meni vrlo atraktivan virtualni studio i onako jedan pravi svetski studio koji se bavi svetskim prvenstvom i na 92-ki opet specijal u pola pet i u ostalim informativnim emisijama segmente. Gledali smo malo da promašimo termine same igre, jer nekako ljudi dok se lopta vrti ne bi baš da se analizira nešto i uspeli smo da nađemo te slabe tačke u organizaciji. Nestvarno je, kad pogledaš, nikada ovako nije bilo. U 11 prva, u 10 se završava, pričamo o našem vremenu, poslednja u toku dana. Kao ti 11 sati kao ljubitelj futbola imaš obaveze. Tako da smo gledali da ne opteretimo, a da budemo tu negde malo pre, malo posle, između, u dobrim terminima. Dobro, divno. Hvala vam. Hoćete li nekog gosta da mi pozemite ako mi bude baš... Može, dolazi će oni malo ranije, pa to man, posljednje pola sata. Posljednje pola sata ti je završeno. Hvala mnogo što ste mi bili ovde i pozivam naravno gledalce da vas prate koliko ste dugo vas dvoje u ovim temama. Imam tremu kad pričam sa vama. Hvala.